Bilo da putujemo sami, u društvu, sa decom ili starijim osobama, minimum lekova i drugih preparata za negu i hitna stanja moraju da pronađu mesto u našem koferu. Iako se leto povezuje sa odlaskom na more, ista letnja apoteka važi kada su u pitanju druge destinacije, koje će pogotovo ovog leta biti popular. Pitali smo sugrađane šta podrazumeva njihova mala putna apoteka. Ono osnovno, znači za glavu, za stomak, ove probiotike i osnovno. Mislim, ono što mi je potrebno i za moje bolesti. Kao i svi što, znači, osnovno je probiotik, moraš da imaš svoju terapiju koja treba da se ponese. Čisto ono za temperaturu, nešto skidanje. Ponela bi verovatno probiotik, antibiotik, mislim probiotik, nešto za bolove i za temperaturu. To je nešto uobičajeno što nosim, ali ja nosim i flastere, neku gazicu, jer u slučaju neke povrede male, da mogu da odmah saniram. Stručnjaci kažu da ne bi trebalo preterivati sa pakovanjem lekova, ali da mogu da se ponesu najosnovniji medikamenti. O ovoj temi pričali smo sa diplomiranim farmaceutom Danijelom Arsić i pitali je šta je sve neophodno da imamo u svom koferu za odlazak na put. Dolazali još uvijek ne u tolikom broju kao što je bilo ranije godina. Iako su se deca ranije raspustila, ali još nije to u punom jeku. Antibiotici širokog spektra baš i nisu preporučljivi, pogotovo ne da se uzimaju na svoju ruku. Uvek ide uz preporuku lekara za određene indikacije, kapi za uši često može da dođe do neke infekcije, ne moraju da budu antibiotske. Danas na tržištu postoje kapi za uši koje u sebi sadrže maslinovo ulje, tako da se ta voda koja uđe u uho u toku plivanja samo sklizne, pa ne izaziva nikakve probleme. I za decu i za odrasle, za skidanje temperature, lek izbora paracetamol, pa onda brufen, tablete za povraćanje samo ukoliko neko ima bolest vožnje, inače u drugim slučajevima ne. Antihistaminici, nije loše da se ima pri ruci, nekad je neko alergičan na ujed nekog insekta, na sunce, pa nije loše da se ponese. Probiotici ako se menja klima, uvek bi trebalo par dana pre putovanja u toku boravka i može i u povratku isto da se koristi. Postoje danas preparati za sunčanje koji imaju stvaraju mehaničku barijeru, kažemo, sa mineralnim filterima. Da bude što veći zaštitni faktor, pošto je sad jako UV zračenje koje oštećuje kožu i da bude vodootporno, da ne bi moralo često da se nanosi. Mada i pored toga što je vodootporno, treba da se nanosi na svakih pola sata do 45 minuta i uvek da se nanese bar 15 minuta pre izlaska na sunce. Ukoliko se odlučimo da na odmor idemo u inostranstvo, moramo poštovati zakone pojedinih zemalja u smislu količine lekova koji se mogu preneti preko granice.